Dobroveče vam želim na ovovečernjoj propovedi koja je naslovljena Konačno razdvajanje, a koja proističe iz Evanđelja po Mateju 25. poglavlje 32. stih i u kome čitamo: "I sabraće se pred njim svi narodi i odvojit će jedne od drugih, kao što pastir odvaja ovce od jaraca." Isus Hrist, Nazarećanin, koji je ujedno i Sin Božiji, beše raspet, umre i bi sahranjen, te trećeg dana vaskrse iz mrtvih. Pošto se 40 dana javljao svojim učenicima, ponekad samo jednom, drugi put dvojici ili trojici zajedno, a jednom prilikom pred više od 500 braće odjednom, vaznese se na nebesa, sa Maslinske gore, podiže se isred srede svojih učenika i poleti u visine i ubrzo ga oblak zakloni od njihovih pogleda. Taj isti Isus, koji je otišao na nebo, doći će na identičan način kao što su ga videli da na nebo odlazi. Naime, lično u svom vaskrslom telu, isti onaj Hrist koji se vinu u nebeske svodove, sigurno će u poslednje dane ponovo sići na zemlju. Vreme njegovog dolaska nam ostaje nepoznato, kako čitamo, a o danu i o satu tom niko ne zna, ni anđeli Božiji. Ali to vreme sigurno iz dana u dan postaje sve bliže, a nama nije dato da znamo kada će taj čas kucnuti. Rečeno nam je da će njegov dolazak biti brz. Čini se da je prošlo mnogo vremena otkako je to izrečeno. Da budem precizan, ravno 2026 godina, ali se moramo setiti da ono što je za nas sporo, za Gospoda može biti veoma brzo, jer je jedan dan pred Gospodom kao 1000 godina, a 1000 godina kao jedan jedini dan. I nije na nama da znamo vremena i rokove. Oni ostaju sakriveni u Božijem proviđenju. Iz najboljih razloga ova vremena i rokovi ostaju neotkriveni, kako bi uvek bdeli na stražarskoj kuli, ne znajući u koji čas će se Gospod Isus pokazati. O bezbožnom svetu, on će doći kao lopov u noći i zateći ih potpuno nespremne. Ali mi, braćo, nismo u tami da bi nas taj dan zatekao kao lopove, budući da smo deca dana. Naučeni smo da budemo budni i stojeći na jasnoj svetlosti opasanih bedara, moramo stalno da očekujemo dolazak našeg Gospoda. Uvek treba da bdijemo i nikada da ne spavamo. Tekst večernje propovedi nam kristalno jasno stavlja na znanje da će jedna od posledica Hristovog dolaska biti opšti sud. Večeras, voljeni, neću pokušavati da propovedam slažeći u pravilan redosled ostale događaje koji će se odigrati po Gospodnjem dolasku. Vrlo je verovatno da će po njegovom dolasku prvo uslediti vaskrsenje i nagrađivanje njegovih svetih, dodeljivanje uprave
nad 10 gradova i 5 gradova u skladu sa vernošću onih kojima su bili povereni talenti. A na kraju tog perioda doći će onaj poslednji strašni dan o kom su govorili proroci i apostoli. Dan za koji su mnogi mislili da nikada neće doći, koji su svi zli želeli da ne dođe, koji su svi pravedni dugo iščekivali. Dan veoma strašan, a opet premalo strašan za onoga koga se najviše plašio. Dan straha i gneva, dan uništenja bezbožnika, dan provere za celo čovečanstvo, dan koji će goreti kao peć. S drhtanjem o njemu možemo reći, ali ko će da izdrži dan u koji dolazi? Ko će da opstane kada se pojavi? Jer on je kao kovačev plamen i kao skunareva ceć. Tog dana, kada Hrist dođe, on će suditi svim narodima. Pred njim će se sakupiti ne samo Jevreji, kojima je dat zakon, nego i neznabošci, ne samo oni narodi koji su vekovima slušali evanđelje, već i onima kojima će ono tek uskoro biti objavljeno, jer se carstvo Božje mora objaviti svim narodima kao svedočanstvo protiv njih. Svuda će se propovedati o Hristu, a zatim će iz svih krajeva ljudi biti pozvani da stanu pred njega. Zapamtite, ne samo živi narodi, već sve nacije koje su prošle. Iz mrtvih će ustati vojske koje su izginule pre potopa, kao i oni koji su se udavili u njegovim strašnim talasima. Tu će se pojaviti mirijade koje su sledile Nimrodov poziv, rojevi Jafetovih sinova koji su podelili ostrva neznabožačka i horde koje su marširale u bitku po naredbi asirskih i vavilonskih careva. Mrtvi iz Egipta ustaće sa svojih postelja od mirisnog bilja ili iz zemlje sa kojom se njihov prah umešao. Naći će se tu desetine hiljada onih nad kojima je Kserks plakao kada se setio kako će svi brzo nestati. Grk i Persijanac će ustati, a sa njima i Rimljanin, i sve horde Huna i Gota, koje su kao pčele rojile iz severnih košnica. Svi oni prešli su u nepoznatu zemlju, ali nisu izgubljeni. Svaki će se odazvati prozivanju u veliki dan Gospodnji. Zemlja koja sve više i više postaje ogromno groblje, podarit će svoje mrtve, a samo more, pretvoreno u čvrstu kaldrmu, nosit će na svojim grudima usamljene koji danas spavaju u njegovim mračnim dubinama. Svi rođeni od žene izaći će iz plodne utrobe groba, mirijade, mirijade nebrojene, kao kapi jutarnje rose ili morski pesak. Mnoštva, silina mnoštva, sabraće se u dolini odluke. Njihove kosti će se ponovo sastati i dah će ponovo ući u njihova tela i oni će još jednom oživeti. Ma koliko dugo spavali u grobu,
svi će ustati sa jednim jedinim porivom i poskočiti sa jednom jedinom mišlju da stanu pred svog sudiju. Veliki beli presto biće postavljen na visini, sav čist i blistav, svetao i bistar kao safir, kao jedno ogromno ogledalo u kojem će svaki čovjek vidjeti odraz sebe samog i svojih grehova, a na tom prestolu sedeće Sin čovečiji. Taj isti Isus koji je bio prikovan za krst i koji se vazneo na nebo, sedeće na sudijskoj stolici, postavljen da sudi celom čovečanstvu iz svih doba. Kakav će to skup biti, nijedna mašta ga ne može obuhvatiti. Dokle god pogled može dopreti, dokle god orlovo krilo može uzleteti, zemlja će biti prekrivena ljudima kao polje travom u proleće. I tamo će svi stajati sa sudijom na velikom belom prestolu kao zajedničkim centrom posmatranja, jer će ga svako oko videti, čak i oni koji su ga razapeli, i zakukaće zbog njega sva plemena zemaljska. Biće to šaroliko mnoštvo, kao što možete i zamisliti, ali pastir, veliki pastir, sam sudija će ih razdvojiti. To razdvajanje bit će jedini posao sudnjeg dana. On će ih razdvojiti podjednako lako i nepogrešivo, kao što pastir odvaja svoje ovce od jaraca. Moj posao večeras, voljeni, bit će da skrenem pažnju svakog od vas na to razdvajanje, kako bi se svako od vas ozbiljno upitao kakav će biti rezultat tog razdvajanja po njega samoga. Razmišljao sam o tome radi sebe samog i želim da i dalje razmišljam o tome. Želeo bih da moj odleti u budućnost i da na trenutak, samo na trenutak, vidim svečanost tog strašnog dana kada Hrist s oblacima dođe. Želeo bih unapred da steknem uvid u presudu tog časa i kada razmislim o strašnoj alternativi raja ili pakla. Molim se svemogućem Bogu da svi razmislite o tome, a posebno vi koji za to niste spremni, kako bi odmah prišli njemu, čija vas krv i pravednost jedini mogu napraviti sposobnima da uzdignete glavu u tom strašnom času. O 3 stvari, ću propovedati ove večeri. Prva je razdvajanje, druga je onaj koji razdvaja, a treća je pravila razdvajanja. Prvo je, je razdvajanje. I sabraće se pred njim svi narodi i odvojit će ih jedne od drugih, kao što pastir odvaja ovce od jaraca. To znači, pre svega, da će biti podeljeni na 2 dela, njegove ovce i jarce. Postojaće 2 grupe. Postavit će svoje ovce s desne strane, a jarce sa leve. Ima li mesta za 3. stranu? Nema ga iz prostog razloga
što tada neće biti treće strane, a neće biti još iz jednog razloga, jer ta treća strana nikada nije postojala. Znam da čak i u hramu Gospodnjem večeras ima onih koji se ne usuđuju da veruju u Isusa, ali ne bi voljeli da budu svrstani među bezbožnike. Ipak, molim vas i preklinjem, zapamtite da postoje samo dve knjige i u jednoj ili u drugoj od te dve vaše ime mora biti zapisano rukom Božijom, jer ne postoji treća knjiga. Postoji Jagnjetova knjiga života i ako je vaše ime tamo, blago vama. A ako ga tamo nema, vaši gresi i dalje stoje zapisani u knjigama koje sadrže osuđujuće dokaze koji će zapečatiti smrtne presude nevernicima. O, slušajte me i slušajte me dobro. Na ovom svetu ne postoji druga vrsta ljudi osim onih koji su mrtvi u grehu i onih koji su živi za Boga. Ne postoji stanje između. Čovek ili živi ili je mrtav. Ne možete pronaći neutralno stanje. Čovek može biti u nesvesti ili može spavati, ali on je živ. Nema stanja koje nije unutar granica života ili smrti. Nije li ovo sasvim jasno, kristalno jasno svima vama? Nema stanja između onoga biti obraćen i neobraćen, između onoga biti oživljen i biti mrtav u grehu. Ne postoji stanje između toga da su nam gresi oprošteni i da su gresi sa nama. Nema stanja između boravka u tami i izvođenja na čudesnu svetlost. Jedno ili drugo mora uvek biti naše stanje. I velika ludost čovečanstva svih vremena, što stalno sanja o srednjem stanju i pokušava da se u njemu zadrži. Zbog toga je stari prorok, stojeći na obronku Karmila, rekao: dokle ćete hramati na obe strane? Ako je Gospod Bog, idite za njim. Ako li je var, idite za njim. I iz tog razloga stalno moramo skretati pažnju čovečanstva na veliku objavu Evanđelja. Ko poveruje i krsti se, bit će spašen, a ko ne poveruje, bit će osuđen. Bog je propovedniku dao dve ruke, da ljude može postaviti na obe strane i da istinu može podeliti odvojenim karakterima i nikome više. Nemojte se varati oko toga. Vi ste ili na putu za raj ili na putu za pakao. Na onom svetu nema čistilišta ni srednjeg stanja. Čistilište je papina izmišljotina za punjenje njegovih podruma i njegovih riznica i nikada nije sprovedena unosnija prevara od služenja misa i pljačkanja nevinih pod izgovorom da se menja ono stanje koje je zauvek i za sve vekove utvrđeno. Čišćili se za džeparoše, tako su ga nazivali prvi reformate. Ićete ili u raj ili u pakao i ostaćete na jednom ili drugom mestu. Obzirom da imate ili karakter primeren za raj ili karakter primeren za pakao,
i ne postoji karakter koji se može pretpostaviti ako ispravno razumemo Sveto pismo koje je reč Božija, da bi bio primeren za neko srednje mesto, niti je za to pripremljeno ikakvo srednje mesto. I odvojit će jedne od drugih, kao što pastir odvaja ovce od jaraca, i postavit će ovce sa desne strane sebi, a jarce sa leve. Ljudsko stado bit će podeljeno u dve grupe. Obratite pažnju, voljeni, da će se podela obaviti lakoćom. Ne bi svako umeo da razdvoji ovce od jaraca. Pretpostavljam da bi prema vašem uobičajenom prosuđivanju pomislili da vrlo lako možete razlikovati ovcu od jarca, ali onaj koji je putovao na istok, pa čak i po Italiji, zna da je potrebno donekle uvežbano oko da bi se prepoznala određena vrsta jaraca od određene vrste ovaca. Oni izuzetno liče jedni na druge. Vuna nekih ovaca koje žive u toploj klimi postaje veoma slična dlaci, a dlaka jedne vrste jarca postaje toliko slična vuni da putnik jedva prepoznaje šta je šta. Međutim, pastir koji je živeo među njima odlično poznaje razliku. Tako je i na ovom svetu prilično jako lako u pojedinim slučajevima prepoznati grešnika od svetog čoveka. Nije vam potrebna velika pamet da prepoznate karaktere krajnje nepoštenih pijanaca, bludnika, onih koji ne poštuju dan odmora i onih koji psuju. Vi znate da oni nemaju udela u Božijem narodu, jer na svojim čorčelima nose znakove dece Sotone. Nemoralni se s lakoćom odvajaju od onih koji su čistog srca. Ali unutar crkve postoji mnogo osoba koji imaju toliko toga oko sebe što izgleda dobro, a opet toliko toga što je užasno neprincipijelno, da smo potpuno nesposobni da otkrijemo koja je njihova prava priroda. Hvala Gospodu Bogu što nismo pozvani da im sudimo, pa nam čak nije ni dozvoljeno da to radimo. Najiskusniji pastor bi se jedva usudio i da pokuša tako nešto. Svakako, ako osjeća toliku muku oko tog pitanja, da ga iznese pred svog Gospoda i zatraži uputstva o tome kako da postupa sa ovakvim kukoljem, bit će mu rečeno da ih ostavi da rastu do vremena žetve, da ne bi čupajući kukolj sa njim iščupao i pšenicu. Danas sam razgovarao sa jednim dobrim čovekom koji naporno radi među siromašnima u istočnom kraju grada. Rekao mi je: imamo veliki broj onih koji tvrde da su obraćeni, ali rekao je, ne verujem da mnogo više od petine ostane i pokaže se istinski takvim. Ali dodao je, mi sa njima nemamo problema u crkvi, ne takvih problema kakvi bi verovatno imali sa svojim ljudima. Jer reče on, među onom vrstom ljudi koja dolazi u hram Božji reformatske hrišćanske crkve postoji uverenje da je ispravno
ići u dom Božiji barem jednom u dan odmora, ako ne i 2 puta. I ako se tamo pridruže crkvi, iz navike će nastaviti da dolaze. Ali nastavi on onog trenutka kada čovek iz najsiromašnijeg dela naroda prestane u srcu da bude hrišćanin. On istovremeno prestaje da prisustvuje javnim bogosluženjima, jer ne postoji običaj koji bi ga u tome održao. I tako on prati sopstvene ukuse, ostaje kod kuće besposličari i najverovatnije se napija ili upadne u neki drugi od uobičajenih poroka sebi sličnih ljudi i odmah bude prosejan. U takvim slučajevima se grupe lakoćom razdvajaju. Ali i među najuglednijom grupom ljudi koji ne piju i koji poštuju dan odmora, postoji određeni broj ljudi koji ostaju u crkvi iako nemaju tajne pobožnosti, nemaju istinske ljubavi prema Hristu, ne vole se, a samim tim opasnost je mnogo veća. Pa, dragi prijatelji, ono što mi ne možemo i ne smemo ni pokušati da uradimo, Isus Hrist će odraditi neviđenom lakoćom. Pastir će, kada dođe, brzo razdvojiti svoje ovce od jaraca. Njegovo vatreno oko pročitaće svako, ali i svako srce. Licemeri u crkvi zatreperiće u sekundi, instinktivno čitajući značenje tog pogleda, kao što će im sam Hrist tim pogledom poručiti: šta vi radite ovde među mojim narodom? Zapamtite, voljeni, kao što će razdvajanje biti obavljeno lako, podjednako će biti obavljeno i nepogrešivo. Drugim rečima, neće se među jarcima naći ni jedna jedina jadna vehtava ovca, ostavljena da bude oterana sa nečistim krdom. Kada Hrist kaže: idite od mene prokleti, on to neće reći ni jednoj iskrenoj, iako slaboj duši. O ne, vi možete sami sebe osuđivati, ali ukoliko zaista imate živu ili spasonosnu veru, Gospod vas nipošto neće osuditi. Možda se plašite da će vam reći da odete, ali on to neće uraditi. Nijedno jagnje iz njegovog stada se neće naći među jarcima. Celokupno društvo njegovih iskupljenih bit će bezbedno sakupljeno u njegovim večnim obivalištima. Gospode, taj dan, tako strašan i slavan, će priživeti oni čiji su gresi tvojim zaslugama pokriveni, koji su, kada je tvoja ruka milosti bila pružena, poverovali, poslušali i priznali tvoju milostivu moć. Oni će moći, Bože, bez straha gledati kako zemlja i nebo pred njima prolaze. Mač, međutim, seče sa obe strane. Zato budite sigurni u ovo, da ni jednom jarcu neće biti dozvoljeno da uđe na pašnjake blaženih među ovcama. Nijedna neobraćena osoba bez milosti neće pratiti velikog pastira do onih živih izvora
kupljenom stadu pružaju večne kutljaje blaženstva. Iako je grešnik možda vodio s polja donekle pristojan život, 40 ili čak 50 godina, iako je možda propovedao i evanđelje i činio mnoga čudesna dela, Hrist će mu ipak reći: nikad vas nisam znao. On tada neće moći da zadrži svoju ovčiju kožu i neće više moći da bleji na ovčiji način. Hrist će ga prepoznati pod kakvom god maskom da se krije, otkriće ga i oteraće ga na njegovo mesto, tako da ni jedan jedini od prokletih neće ući u grad sa blaženima. Biće to nepogrešiv sud, zato postoji dobar razlog za njega da budemo spremni. Nema korumpiranja ni obmanjivanja sudija i nema izbegavanja njegovog suda. O, budite spremni da se suočite sa tim okom koje će vas pročitati skroz naskroz. To razdvajanje, kada do njega dođe, dozvolite mi da vas posebno zamolim da zapamtite, bit će izuzetno duboko i oštro. Razmislite o tome, duboko razmislite, jer bi neki od vas zbog toga mogli gorko da pate. 2 će čovjeka biti u polju, jedan će se uzeti, a drugi ostaviti. Ovo su bila 2 radnika koja su radila zajedno, upravljali su istim plugom i terali iste volove, ali jedan će se naći s desne strane, a drugi sa leve. 2 stolara za istom tezgom rukovali su istom sekirom i istim rendem, ali jedan će se uzeti, a drugi će ostati. 2 su služila u jednoj radnji za istim pultom, sa istom robom, jedan će se uzeti, a drugi ostaviti. To su bili stari poznanci i stare kolege, ali jedan će se radovati kada čuje reči dobrodošlice: hodite, a drugi će drhtati kada primi strašnu presudu: idite. To će se razdvajanje približiti samoj vašoj porodičnoj kući. 2 žene će biti u jednoj kući, jedna će se uzeti, a druga ostaviti. 2 će žene mleti na žrvnju, to jest zauzete kućnim poslovima, meljući jutarnje žito za doručak. Jedna će se uzeti, a druga ostaviti. Tako možete imati i 2 sluškinje u istoj kući, kuvaricu i sobaricu. Jedna je spašena, a druga je izgubljena. 2 sestre koje žive zajedno pod istim krovom, jedna uvedena u slavu, a druga bačena u sramotu. 2 od vas mogu biti stanari pod istim krovom, jedući hleb za istim stolom, pijući iz iste čaše, a ipak će se jedno od vas gostiti na večnim slavljima, a drugu će vapiti za kapljicom vode da rashladi svoj zapaljeni jezik. Ne bi voleli da budete razdvojeni, ali razdvojeni morate biti. Bit će to razdvajanje još bolnije. 2 će biti u jednom krevetu, jedno će se uzeti, a drugo ostaviti. Muž otrgnut od žene, a žena otrgnuta od svog muža. Bit će rastanaka,
i upravo iz tog razloga biće plača pred Hristovim sudijskim stolom, ne za pobožne, jer u njima slava njihovog Gospoda će progutati svaku drugu misao i osjećanje, već za one bez Hrista, bez molitve, bez milosti. O, kuknjava dece, kuknjava žena i plakanja muževa i plakanja očeva kada njihova deca budu spašena ili njihovi roditelji budu spašeni ili njihovi muževi ili žene budu spašene, a oni sami budu zauvek odbačeni. O, bit će tuge i plača pred sudijskom stolicom, kada ovaj svet bude goreo ispod Jehovinih nogu. Prijatelji i rodbina će se tada rastati. Rastaće se da se nikad više ne sretnu. Gnev će progutati srce pobunjenika, dok će sveti na visinama klanjati. To razdvajanje biće zaista agonija za izgubljene. Jedva bih imao srca da čoveku kažem s Bogom, kada bih znao da ga nikada više neću videti. Najgora želja koju bih mogao gajiti prema najgorem neprijatelju koga sam ikada imao, iako ne znam da imam i jednog na svetu, ne bi išla tako daleko da kažem kako želim da ga nikad više ne vidim, pošto se nadam da ću biti tamo gde je Isus. Voleo bih i njega da vidim, kogod on bio, i da ga vidim tamo među blaženima. Ali to ne može biti. To se ne sme desiti ako grešnici neće da se pokaju za greh. Ako budu uporni u odbacivanju Isusa Hrista. Osim ako ne poverujete u Isusa, rastanak će biti oštar i bolan, razdvajajući zglobove i moždinu, kidajući bračne veze i veze dečije ili roditeljske ljubavi, uništavajući zauvek sve uzaludne nade. O, nepokajane duše, mogao bi plakati za vama. Ako ste u krvnom srodstvu sa svetima, to vam neće biti od pomoći ako umrete nepreporođeni. Ako ste bili kost od kosti jedno drugom i meso od mesa jedno drugom, ipak morate biti razdvojeni, osim ako niste zajedno, jedno sa Hristom. I preklinjem vas, neprepoređeni, da odmah primite k srcu da se više ne poigravate. To razdvajanje, dragi prijatelji, zapamtite, bit će veoma široko, kao i veoma oštro, jer će podela biti takva da će njena razdaljina biti predstavljena rajem i paklom. A kakva je to samo razdaljina? Udaljenost između Boga i đavola, između sreće i nesreće, između slave i večnog prezira, između beskrajne radosti i bezgranične tuge, između pesama i plača, između trijumfa i jauka, slavlja i škrvuta zuba. Da je jedna podela takva da proizilazi iz razlika u stepenima slave, ako bi tako nešto moglo postojati, čovjek bi i dalje mogao da čezne za druženje sa svojim dragim osobama. Ali razlika je između raja i pakla. I Hrist kaže,
da je između njih postavljena velika provalija, tako da oni koji bi od nas hteli preći k njima ne mogu, niti mogu nama preći oni odande. Udaljenost će biti široka kao večnost, provalija koja razdvaja bit će duboka kao bezdan i nepremostiva kao sam pakao. I zapamtite, to razdvajanje bit će konačno. Nema podizanja mosta preko tog ogromnog bezdana. Prokleti duhovi mogu gledati dole u taj strašni ponor, u neizrecivo crnilo njegove tame, ali nikada neće vidjeti nadu za prelazak u zemlju milosti. Ključ je izgubljen, oni nikada ne mogu izaći iz zatvora očaja. Zauvek, zauvek, zauvek napisano je na lancu koji veže izgubljenog duha. Nikakve nadi u spasenje se čovjek u paklu nikada nije predao i besmisleno je sada sanjati o tome. Od svih izmišljotina ljudskog uma, to ima najmanje osnovu u Svetom pismu. Izgubljeni grešnik je zauvek odvojen od Isusa i od Isusovih učenika, koliko god da su mu ti učenici bili bliski po telu. Nepromenljivo je to razdvajanje i ono je večno. Ljubljeni, to su tako teške stvari, dok o njima razmišljam, osjećam se mnogo spremnijim da sednem i zaplačem, nego da stojim i propovedam pred vama. Zbog ove teme osjećam slabost prostih reči i donekle gubim moć izražavanja. Jer šta ako bi neko od vas bio zauvek izgubljen? Bilo bi je dirljivo juče kada sam sreo jednu sestru u Hristu koja me je slušala već godinama, koja mi je rekla da je odlučila da se preda Hristu zbog mojih reči kada sam posljednji put propovedao da vam se možda nikada više neću obratiti i da bih mogao pronaći grob u stranoj zemlji. Osjećao sam da bi to mogao biti tačno u to vreme kada sam to izgovorio, odnosno te reči, iako mi je drago što se nisu ostvarile. Pomislila je, eto, propovedao mi je tolike godine, a ako umrem neobraćena, nikada ga više neću vidjeti. I onda joj je sinulo. Koliko je tek strašnije shvatiti da nikada neću vidjeti cara u njegovoj lepoti, nikada neću vidjeti spasitelja. I tako je Sveti Duh naveo da preda svoje srce Isusu. Pardon. Možda će Gospod upotrebiti misao u ovom razdvajanju da navede neke od vas da kažu: doći ću Isusu i pronaći ću svoj mir u njemu. O Gospode Bože moj, daj da tako i bude radi Hrista. Propovedao sam vam o razdvajanju, a sada ću propoved usmeriti u pravcu onog koji razdvaja i odvojit će jedne od drugih. Isus Hrist će biti taj koji će ljudski rod podeliti na dva dela i drago mi je da to znam, jer će pre svega ovo biti povod za trajnu, za večnu radost svim svetima. Nijedno Božje dete nikada neće osetiti sumnju u raju.
ali je neophodno da svoj spokoj započnu izuzetno snažnim uverenjem u božansku ljubav, jer bi u suprotnom, čini mi se, mogli i da posumnjaju da Bog nije odredio poredak na koji tekst ukazuje. Mogao bi komotno da zamislim sebe samog u raju, kako govorim sebi, pošto sam tamo proveo izvesno vreme. O, da li je moguće, da li je zaista moguće da sam ja ovde? Sećam se greha onog dana i propusta u onom satu i svojih gunđanja i svojih neverstava i svih mojih odstupanja od mog Boga. I zar sam ovde i posle svega toga? Mogao bi pomisliti da nisu preduzeta sredstva da se ukine takva mogućnost i zamisliti sebe kako izgovaram. Sigurno mi je ovo dato da opustim samo na trenutak, kako bi kasnije bio oteran tamo gde zaslužujem da budem, da bi mi moj pakao bio učinjen strašnijim, jer sam video šta je raj, i da bi moja glad postala još nepodnošljivija, jer sam jeo hleba anđeoskog. Ako je takav strah moguć, evo odgovor na to. On, sudija, sam sudija je rekao: hodite vi blagosloveni od moga Oca. Taj sudija ne može pogrešiti, jer on je Isus, nepogrešivi Sin Božiji. Sam Bog je blagoslovio svoje izabrane, a Isus im to saopštava najjasnijim rečima: odite vi blagosloveni od moga Oca, primite carstvo koje je bilo pripremljeno za vas od postanka sveta. I pošto je Isus odredio njegovu večnu sreću, Božije dete ne može sumnjati kroz svu večnost. Taj glas odzvanjaće uvek u njegovim ušima, slađe od muzike flaute ili harfe ili klavira. Odite vi blagosloveni od moga Oca. Pa sama osnova rajskog spokoja bit će pomisao: Isus mi je rekao da dođem. Ko će mi postaviti pitanje kako si ušao ovamo? Zar me nije On pustio? Ko će dovesti u pitanje moje pravo da budem ovde? Zar nije On rekao: hodite vi blagosloveni od mog Oca? Zar ne vidite da je izvanredna i utešna činjenica to što se nećemo sami razdvajati na kraju, ni da će to uraditi anđeo koji bi možda mogao pogrešiti, već će onaj koji razdvaja biti sam Isus, Sin Božiji, i zato će slava koju nam On odmeriti najsigurnije biti naša, i zato ćemo u njoj moći da uživamo bez i trunke straha. Ali onda obratite pažnju voljeni sa druge strane da će ovo povećati užas izgubljenih, jer će ih sam Hrist razdvojiti. Hrist prepun beskonačne ljubavi, zar bi On uništio grešnika, osim ako tako ne mora biti? On koji bi spasao Jerusalim, a koji je plakao, jer grad mora biti uništen. Nevernički grad je bio odlučan da propadne, ali dok je njegov Gospod izricao presudu, on je plakao. Kada čude da sudija stavlja crnu kapu kako bi na smrt osudio čoveka, volim da pročitam u sutrašnjim novinama
sudiji je zadrhtao glas i očigledno nije bio u stanju da savlada svoje emocije dok je izricao smrtnu presudu. Koji normalan čovjek bi mogao ostati ravnodušan kada je primoran da preda svog bližnjeg na vešala? Ali nijedan sudija na zemlji ne gaji takvo saosećanje za svog bližnjeg kako Isus gaji za grešnike. I kada dođe do toga da on kaže moram to uraditi, moram te osuditi, tada grešniče, to zaista mora biti tako. Kada ovaploćena ljubav kaže idite prokleti, vi uistinu morate biti prokleti. Morate zaista biti opaka bića kada vas on, čije usne toče blagoslove kao ljiljani mirisu Smirnu, kada vas on naziva tim rečima. Mora postojati nešto neizrecivo užasno u vama, da bi vam on naredio idite. I zaista u vama se nalazi jedna odvratna stvar, jer je neverovanje u Boga najstrašnija stvar čak i u paklu. Ne verovati da je Bog ljubav zaslužuje najstrožiju kaznu. Morat ćete da priznate ako ste izgubljeni. Osudio me najljubazniji sudija koji je ikada sedeo na sudijskoj prestonici. Hrist koji je umro, podigao je svoju probodenu ruku baš u onom trenutku kada je izgovorio idite prokleti. Ipak, voljeni, ima tu još nečega. Iako bi i ovo moglo biti sasvim dovoljno. Ako bi bili izgubljeni, ne dao Bog da budete, to će neizmerno dodati vašem užasu. To saznanje da vas je osudio onaj koji je beskrajno pravedan. Shvatit ćete da je Hrist koji vas je osudio bio najsvetiji od svetih, u kome nije bilo greha, i da je pored toga on čist i savršen Bog, tako da nećete moći da pronađete primedbu u presudbi. Neće biti ikakvog govora o novom suđenju. Vaša sopstvena savest svedočit će protiv vas da uvidite da je odluka konačna, pošto je pravedna, i bit ćete i previše dobro uvereni u njenu stvarnost i izvesnost, jer onaj koji će izreći tu presudu je Bog istine. On je rekao, ja sam put i istina, a vi niste hteli da izaberete njega za put, ali ćete otkriti da on jeste istina i kada vas on proglasi prokletima, prokleti ćete i biti bez i najmanje sumnje. I još nešto. Ako je onaj koji vas osuđuje Hrist Božiji, znaćete da on ima moć da sprovede tu presudu, jer mu je data sva vlast na nebu i na zemlji i upravo će biti na njegovim ramenima. Ako on kaže idite u večni oganj, u taj oganj vi morate otići. Ako on objavi da se taj oganj nikada neće ugasiti, budite potpuno sigurni da će on goreti zauvek. Ako on naredi da crv nikada ne umre, taj crv će živeti i izjedati vas čitavu večnost. Jer onaj koji izriče presudu ima moć da je sprovede u delo. Setite se kako je rekao, zaista, zaista kažem vam,
nebo i zemlja će proći, ali reči moje neće proći. Čvršće od stena stajaće neopoziva presuda i ovi će otići u muku večnu, a pravednici u život večni. Moja duša drhti dok vam na ovaj način objavljujem Isusa kao sudiju, čiji strašni glas razdvaja grešne od svetih. Poklonite mi svoju pažnju i uvoljeni još samo nekoliko minuta dok u trećem delu propovedi objašnjavam pravila razdvajanja. Da li ste primetili gde se vrši podela? Meni je to veličanstveno, zaista veličanstveno. Velika granica među sinovima ljudskim je sam Hrist. Ovde su ovce, tamo su jarci. Šta ih razdvaja? Hrist. On je centar. Nema nikakve velike postavljene pregrade, tako reći, tog posljednjeg strašnog dana, nego je on sam ta podela. On će postaviti ovce sa svoje desne strane, a jarce sa leve. Sada, ono što nas večeras deli na dve grupe je naš odnos prema Isusu Hristu, na kojoj ste vi Hristovoj strani ove večeri voljeni. Želim da i izrazito ozbiljno razmislite o odgovoru na ovo moje pitanje. Ako ste s njegove desne strane, vi ste među njegovim narodom. Ako niste s njim, vi ste protiv njega i time ste s njegove leve strane. Ono što razdvaja svete od grešnika je Hrist. A onog trenutka kada grešnik priđe Hristu, on prelazi na drugu stranu i postaje ubrajan među svete. To je ta stvarna tačka razdvajanja. Hrist stoji između onih koji veruju i onih koji ne veruju i obeležava granicu svake grupe. Kada je Aron stajao između živih i mrtvih mašući kadionicom punom kada, šta je odvajalo mrtve od živih? Setite se tog prizora pre nego što odgovorite na pitanje. Oni tamo leže, kažem vam, pokošeni zarazom. Nevidljivi osvetnik pokosio ih je na gomile, ali ovde su živi, radosni i bezbedni. Šta ih razdvaja? Sveštenik koji stoji tu sa kadionicom. Upravo tako, naš veliki prvosveštenik stoji u ovom momentu između živih i mrtvih, dok se tamjan njegovih zasluga uzdiže pred Bogom i stvara najstvarniji pregradni zid između mrtvih grešnika i onih koji su živeli za Boga kroz Isusa Hrista. Hrist je onaj koji razdvaja. Hrist je sam to razdvajanje. Ali koje je pravilo po kome on razdvaja ljude? Pravilo razdvajanja se ispoljava pre svega u delima. U delima. Jeste li to primetili? On ne pominje reči, on se ne zdržava na delima milosrđa. Gladan bejah i nahraniste me, žedan bejah i napojiste me, go bejah i odenuste me. Sve su to dela. Možda bi vi sada voleli da je sudija rekao, imali ste običaj da pevate himne iz naše pesmarice, umeli ste veoma slatko da govorite o meni
i da me nazivate učiteljem i Gospodom. Bili ste naviknuti da sedite za trpezom Gospodnjom. Nijedna jedina reč nije izgovorena i neće biti izgovorena o ovom i ovakvim stvarima. Neće biti izrečeno ništa o ritualnim radnjama. On ne kaže: imali ste običaj da se klanjate pred krstom, s poštovanjem ste ustajali tokom jednog dela bogosluženja, klečali tokom drugog, hodali ste oko crkve pevajući liturgijsku himnu. Ništa neće biti izgovoreno o ovim predstavama, računaju se isključivo svakodnevna dela. Gladan bejah i nahraniste me, žedan bejah i napojiste me. Sve su to uobičajene stvari. Dela će na kraju biti glavno pravilo suda. Ne propovedam ja sad suprotno evanđelju, već isključivo ponavljam drugim rečima ono što je sam Gospod rekao. Svako će dati odgovor za dela učinjena u telu, bila ona dobra ili zla. Izjava je ne iz zakona, već iz Novog Zaveta našeg Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista. Oni koji su činili zlo otići će u večnu muku pakla. Da li smo onda spašeni sopstvenim delima? Ne daj Bože i nikako. Ipak naša dela jesu dokazi da smo spašeni i milost, ako je posjedujemo, će ispoljiti ove dokaze u našim životima. Sudija presuđuje na osnovu postupaka koji su utemeljeni na dokazima. Istina je, on može i hoće da uzme u obzir motiv koji je podstakao konkretno delo, ali pre svega sama dela moraju biti pred njim izneta kao dokazni materijal. Tako ovde car ispominje dela koja su učinjena. Obratite dužnju pažnju na činjenicu da su dela koja su pravilo suda sva od reda bila dela u vezi sa Hristom. Hoću da pažljivo obratite pažnju na ovo. Gospod govori: gladan bejah, nahraniste me, žedan bejah i napojiste me, bolestan bejah i obiđoste me. Ovaj pregled je sastavljen od dela učinjenih Hristu. Zato ću sasvim ozbiljno postaviti vam sledeće pitanje. Koja ste dela ikada uradili u pogledu Isusa? Ja sam član crkve, reći će neko. Sad ne želim da slušam o tome, jer sudija neće reći ni reči o tome. Drago mi je da ste priznati učenik, ako to iskreno jeste, ali da li vaša dela dokazuju da ste zaista to? To je pitanje svih pitanja. Jeste li ikada išta uradili za Hrista? Jeste li ikada išta dali Hristu? Da li bi Hrist mogao da vam se obrati rečima: gladan bejah i nahraniste me, žedan bejah i napojiste me? Vrlo dobro znam da ima nekih koji se ne samo izjašnjavaju kao vernici, a za koje se plašim da Isus ne bi mogao tako nešto izgovoriti, jer on ne može govoriti ono što nije istina. Njihovi su džepovi hermetički zatvoreni, poput konzervi. Čak ni miris njihovog novca nikada ne stiže do Hristove sirotinje. Dati meso gladnom čoveku, to oni neće uraditi. Neka ide u opštinu da traži.
dati odeću golom čoveku, ni to neće uraditi. Za šta mi plaćamo poreze, pitaće. Pomisao, sama pomisao, da bi se bilo šta drugome ili da se uradi ikakvo dobro delo drugome, a da za to ne budu plaćeni i pohvaljeni, čini se potpuno nenormalno. Sebičnost je toliko suprotstavljena duhu evanđelja, koliko i hladnoća severnog pola toploti sunca. Ako sunce Hristove ljubavi obasja vaše srce, vi ćete voleti druge i pokazat ćete svoju ljubav prema bližnjima, želeći da im uradite dobro na sve moguće načine. I to ćete raditi Hrista radi. Hrista radi. Tako da kada On dođe, može reći: gladan bejah i nahraniste me, žedan bejah i napojiste me, bolestan bejah i obiđoste me, u tamnici bejah pod osudom i dođoste k meni. Kakva su bila vaša dela u pogledu Hrista? Preklinjem vas, braćo i sestre, koji ste jedno sa mnom u ispovedanju vernosti Hristu, presudite sami sebi po vašim delima u vezi sa njim, kao što ću i ja suditi samome sebi. Sada vas molim, primetite da nam Hrist, tako reći, posredno govori da dela koja će se spominjati na dan strašnog suda kao dokaz da smo mi blagosloveni Gospodnji izviru iz Božije milosti, jer On kaže: hodite vi blagosloveni od mog Oca i primite carstvo koje je bilo pripravljeno za vas od postanka sveta. Oni su hranili gladne, ali ih je suverena milost prvo nahranila. Oni su oblačili gole, ali ih je beskrajna ljubav prvo obukla. Oni su obilazili zatvorenike u tamnici, ali ih je besplatna milost prvo oslobodila iz mnogo gore tamnice. Oni su posećivali bolesne, ali je dobri lekar u svojoj neizmernoj milosti prvi došao i posetio ih. Oni očigledno nisu ni pretpostavili da ima ičeg zaslužnog u onome što su radili. Nikada nisu ni sanjali o tome da će za to biti nagrađeni. Kada budu stajali pred sudijskom stolicom, sama pomisao da ima ikakve savršenosti u onome što su uradili, bit će novost za svete, jer su stvorili veoma skromnu sliku o sopstvenim postupcima i zato im se ono što su uradili čini previše nepotpunim da bi za to bili pohvaljeni. Sveti su hranili gladne i oblačili gole, jer im je stvaralo veliku radost da tako postupaju. Radili su to zato što nisu mogli drugačije da postupe. Njihova nova priroda ih je na to naterala. Radili su to jer im je bilo zadovoljstvo da izvršavaju dobročinstva i to je bilo njihovo prirodno okruženje, kao voda za ribu ili vazduh za pticu. Radili su dobro zbog Hrista, jer najslađa stvar na ovom svetu je uraditi bilo šta za Isusa. Zbog čega supruga toliko je dobra prema svom mužu? Zato što je dužnost, reći ćete. Sve to lepo, ali pravi razlog leži u tome što ga ona tako jako voli. Zašto majka toliko brine o svojoj bebi?
Da li postoji neko pravilo ili zakon koji naređuje majkama da vole svoje mališane? Ne, nema državnog zakona. Postoji Božiji zakon, usađen negde u grudima, usvojen jednoglasno u odajama srca i zato majka ne može a da ne bude nežna. Pa kada Gospod usadi novu prirodu u nas i preobrazi nas jednim sa Isusom Hristom, mi ne možemo a da ne volimo njegov narod i da ne tražimo dobro za svoje bližnje. A Gospod Isus Hrist će to priznati na onaj poslednji dan kao dokaz da je bilo ljubavi u srcu, jer je ljubav pokazana delima ruku. Neka nam Bog da kada sudija svog sveta dođe, budemo nađeni sa obnovljenim srcem i ispunjeni ljubavlju kroz moć njegovog svetog duha. Reći će neko, voleo bih i ja da imam to obnovljeno srce koje bi stvaralo takva dela. Isus ti ga može dati. Vi ćete uvek živeti za sebe u ovom ili onom smislu, sve dok ne budete spašeni. Čak su i najveći filantropi, koji bez religije najviše voljeli ljudska bića, uglavnom tražili njihovo poštovanje. I stih je istinit kada je reč o pohvalama od strane naših najbližih. Ponosni trpe trud za trudom, ne bi li je stekli, skromni je izbegavaju samo da bi je osigurali. Međutim, kada primite novo srce, nećete živeti za odobravanje vaših bližnjih. Tada ćete svoju milost davati u tajnosti i nećete dozvoliti svojoj levoj ruci da zna šta radi vaša desna ruka. Tada kada budete činili svoja dobra dela, to neće biti zato da bi drugi nadaleko razglasili vest da ste posećivali bolesne i oblačili gole, već će se vaša dela milosti odvijati iza zatvorenih vrata i u ćošku, gde niko za njih neće znati, osim vašeg Boga i zahvalnih primalaca vaše milosti. Tiho ćete u riznicu ubaciti 2 kovanice koje čine 1/4 i smatrat ćete sebe neprimećenim, ali onaj koji sedi naspram riznice, koji poznaje vaše srce, dobro će to zabeležiti. Vaš Gospod će prihvatiti ono što radite, jer to radite iz ljubavi prema njemu. I na kraju, dok budete crvenili, slušajući o tome, on će o tome govoriti anđelima i vojskama na zemlji i na nebesima koje slušaju. Širom će otvoriti vrata besmrtne milosti i spokoja i pustit će vas unutra slobodno i shodno obećanju svoje milosti. A sada vas voljeni molim da se podignete i pridružite mi se o molitvi pognutih glava. Oče, zahvaljujemo ti ove večeri za tvoju reč upućenu nama, koja osvežava naša srca, odvlačeći nas od sveta, sve njegove buke i svih njegovih bezbrojnih glasova i ometanja. A ipak u isto vreme, Gospode, ulivajući u naše srca ogromno, preplavljujuće osjećanje straha, kada shvatimo ozbiljnost onoga što čeka one koji ne poznaju Spasitelja. Oče, odlika istinskih vernika je da su puni ljubavi i da su ponizni.
Odlika nevernika je u određenom smislu da nemaju ljubavi. Oni nemaju Božju ljubav izlivenu u svojim srcima, koja se pruža ka drugim svetima. I nisu ponizni. Oni ne shvataju zašto bi trebalo da budu izostavljeni. Oče, molimo se da se onima koji su istinski sveti to potvrdi u njihovim srcima, a da se to takođe potvrdi i onima koji to nisu, kako bi mogli da naprave korak vere u Hristu. Sa pognutom glavom u ovom završnim trenucima, sami između vas i Gospoda napravite jedan mali duhovni popis. Da li je vaš život pod njegovom kontrolom? Da li ste primili spasenje? Da li ste sigurni kada biste u sledećem trenutku se suočili sa Bogom, da biste ga čuli kako kaže: dođite blagosloveni Oca moga, primite u nasleđe carstvo pripremljeno za vas od postanja sveta. Ukoliko postoji i najmanja pomisao da biste mogli čuti: idite od mene prokleti, u večni oganj pripremljen za đavola i njegove anđele, onda je potrebno da priznate svoj greh i prigrlite Hrista. Neka vas Bog blagoslovi, ljubljeni, u ime našeg Gospoda, Spasitelja kralja i svega u svemu, Isusa Hrista radi. Amin.